Ja sam uvek govorio da smatram da ovih naših nekoliko država, bez obzira na to što više ne postoji ta zajednička bivša država Jugoslavija, ali mi imamo, mislim, mnogo više zajedničkih interesa koje nas spajaju od onoga što nas razdvaja. Zato su ekonomska pitanja jedna od najvažnijih, zato što su naše zemlje jedne drugima možda i najvažniji spoljnotrgovinski partneri. Zato mi je drago da sam ovde. Treba da se bavimo onim temama koje su direktno povezane sa životom običnih građana, a to znači da međusobno više trgujemo, da imamo zajedničke projekte, da branimo naše zajedničke interese i u regionu i šire, i nadam se da u budućnosti ćemo moći da svi zajedno budemo članice Evropske unije.